posle 10 godina vlasti u Pirotu, šta reći drugo nego izuzetno uspešan mlad čovjek. Sve što sam, što bi moglo sada da se kaže, ja sam izrekao još daleke 2003. godine u predizbornoj kampanji kada sam izgovorio da se priklanjam mladosti, jer samo je mladost u stanju da i bude ambiciozna i toliko sposobna da se bori i izbori za velike, velike ciljeve, a očigledno u ovom minulom periodu gospodin Vladan Vasić je uspeo da realizuje izuzetno kvalitetne projekte. Ja sam bio učesnik nekih od njih i ja sam zajedno sa tim mladim čovjekom ponosan na sve to. Izuzetno cenim Vladana kao izuzetno razumnog, poštenog i korektnog čovjeka.